predviđenog zbog potrebe obavljanja razgovora sa novoimenovanim ambasadorima Republike Srbije u Švajcarskoj konfederaciji i Brazilu. Pozdravljam ambasadore dr. Snežanu Janković i Lazić Veljka i želim dobrodošlicu na sednicu Odbora za spoljne poslove. Takođe pozdravljam prisutnog predstavnika Ministarstva spoljnih poslova Gorana Petrovića, zamenika pomoćnika ministra, Kristinu Jovanović, trećeg sekretara u sektoru za Evropsku uniju, Pavla Jankovića, načelnika odelenja za regionalne inicijative i Milenu Mitić, ministra savjetnika u odeljenju za međunarodno pravne poslove. Dobili ste saziv 10. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu dnevnog reda 10. sednice odbora i to u okviru inicijativa za posete. Poziv predsednicima odbora za evropske poslove Senata i predstavničkog doma parlamenta Italije da posete Narodnu skupštinu Republike Srbije. Poziv za učešće na 9. sastanku predsednica parlamenta u organizaciji Interparlamentarne unije u Ženevi od 4. do 5. septembra 2014. godine. Poziv za učešće na obaveštajno-bezbednostnom parlamentarnom forumu Washington SAD od 18. do 19. septembra 2014. godine. Poziv za učešće na 16. međunarodnoj konferenciji Globalne organizacije parlamenata za borbu protiv korupcije GOPAKA u Tunisu 21. do 24. oktobra 2014. I poseta delegacije parlamenta Kraljevine Danske Republici Srbiji 25. i 26. septembra ove godine. Tu je i poziv za učešće narodnih poslanika u studijskoj poseti parlamentu Švajcarske konfederacije od 14. septembra do 19. septembra u Bernu, Švajcarska konfederacija. Poziv za učešće narodnog poslanika Aleksandra Čotrića na 21. međunarodnoj duhovno-književnoj manifestaciji Dani preobraženja Srba u Rumuniji od 16. do 18. avgusta na relaciji Temišvar, Manastir Bazijaš, Belobreška, Sokolovac. To je što se tiče inicijativa za posete. Imamo i dopunu vezano za razgovor sa novoimenovanim ambasadorom Republike Srbije u Brazilu, Veljkom Lazićem, pre stupanja na diplomatsku dužnost. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? S obzirom da nema, stavljam na glasanje predloženi i dopunjeni dnevni red. Ko je za? Imamo 10 glasova za, da li ima neko protiv, uzdržan, nema, dakle jednoglasno smo usvojili predloženi dnevni red. Takođe dobili ste zapisnik sa 9. sednice Odbora za spoljne poslove, da li ima nekih primedbi na zapisnik, gospodin Stojadinović. Zamolio... Upalite, molim vas, mikrofon. Ovo radi. Poštovana predsednice odbora, uvažene koleginice i kolege iz Ministarstva spoljnih poslova, ja bih zamolio da se u buduće neke diskusije, posebno ovaj deo koji se odnosi na prezentaciju teza novoimenovanih ambasadora, korektno stavlja u zapisnik. Ja za neke sitnice ne stavljam primedbe, ali prošli put sam imao vrlo jasnu, kristalno čistu primedbu na izlaganje gospodina Marića, koji je rekao da je, da smo, citiram, zaslepljeni Evropskom unijom. Ja sam skrenuo pažnju, pre svega to nije diplomatski rečnik, drugo da to nije stav naše države, našeg državnog rukovodstva. I molim da se tako bitne stvari korektno interpretiraju. A ono što sam rekao da je lepršav stil, i morao sam neki uvod da dam da se ambasador ne bi uvredio, jer stvarno je dramatično, dramatično kako je on izložio to. Kritikujemo u jednoj tački i završići ovim nekog čoveka iz odbora i tražimo od njega da prezentuje platformu s kojom će nastupati u Berlinu, a onda ambasadora koji koliko sutra kreće pustimo da kaže da smo zaslepljeni Evropskom unijom. Da li je to stav državnog vrha? Nije. Mislim da moramo na to da reagujemo i molim da se te stvari precizno navedu. A na sreću, sednica je bila elektronska i zapis postoji. Hvala.
Hvala, gospodine Stojadinović. S obzirom da sam ja bila na toj sednici, naravno znam da je ambasador se posle ispravio i rekao je da ste vi u pravu, da stoji primedba i da on nije baš tako mislio, tako da pretpostavljam da je to razlog zašto sekretar odbora, kada je pisao zapisnik, nije to i naveo. Stavljam na glasanje zapisnik sa 9. sednice odbora za spoljne poslove. Ko je za? Da li ima neko protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 9. sednice odbora za spoljne poslove. Pošto smo utvrdili dnevni red sednice, prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to su inicijative za posete. Prva inicijativa je poziv za učešće na 24. ekonomskom forumu od 2. do 4. septembra 2014. u Krinjici u Poljskoj. Poziv je upućen potpredsednici Narodne skupštine Republike Srbije, članu odbora za evropske integracije Gordani Čomić, koja bi trebalo da bude jedan od govornika na panelu Postkrizni svet, vreme za nove lidere. Organizator foruma je Institut za istočne studije iz Varšave, troškove smeštaja snosio bi organizator, a troškove prevoza Narodna skupština. Otvaram diskusiju o ovoj tački. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, stavljam na glasanje. Ko je za? Da li ima neko uzdržan? Protiv? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv predsjednicima Odbora za evropske poslove Senata i predstavničkog doma parlamenta Italije da posete Narodnu skupštinu Republike Srbije. Na sednici Odbora za evropske integracije Narodne skupštine, održanoj 29. jula 2014. godine, usvojena je inicijativa da se uputi poziv predsjednicima Odbora za evropske poslove Senata i predstavničkog doma parlamenta Republike Italije da posete Narodnu skupštinu Republike Srbije tokom italijanskog predsedavanja Savetom Evropske unije. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća tačka je poziv za učešće na 9. sastanku predsjednica parlamenata Organizacije Interparlamentarne unije u Ženevi od 4. do 5. septembra 2014. godine. Predlog je da na ovom sastanku učestvuje potpredsednica Narodne skupštine Gordana Čomić. Sve troškove snosi Narodna skupština. Otvaram diskusiju po ovoj tački. Ja bih htela sada da iskoristim ovu priliku da vas podsjetim sve na zasedanje ovog odbora u prošlom sazivu u maju 2013. godine, kada smo doneli jedan zaključak o to bila je tačka koja se ticala prioriteta međunarodnih aktivnosti Narodne skupštine u kontekstu planiranja finansijskih sredstava. Dakle, još tada smo imali, mogu da kažem, molbu od generalnog sekretara Skupštine Jane Ljubičić da, s obzirom na budžet Skupštine koji ne može da pokrije sve inicijative koje su bile došle na odbor za spoljne poslove, da se utvrde prioriteti prilikom glasanja na sednicama odbora oko toga koje inicijative treba podržati, koje ne. I tada smo usvojili jedan zaključak koji je još uvek na snazi i sada ću da vam pročitam taj zaključak. Dakle, preporučuje se da se predlozi kabineta predsjednika za službena putovanja ad hoc delegacije maksimalno redukuju, a da u uslovima ograničenih finansijskih sredstava prioritet imaju aktivnosti stalnih delegacija, posebno stalnih delegacija u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, Parlamentarnoj skupštini OEBS-a, Parlamentarnoj skupštini NATO-a i Parlamentarnoj skupštini ODKB-a. Istovremeno, odbor je ovlastio predsednika Narodne skupštine da zajedno sa generalnim sekretarom Narodne skupštine može redukovati i ona službena putovanja za koje je odbor prethodno dao saglasnost. Dakle, ovo je inicijativa koja jeste u okviru Interparlamentarne unije, koja jeste stalna delegacija, međutim, ovo nije redovna aktivnost Interparlamentarne unije, jer sve redovne aktivnosti ovde se samo konstatuju, o njima ne glasamo. Dakle, ovo je aktivnost koja nije redovna i sve troškove snosi Narodna skupština. Tako da sam ja mišljenja da je ovo jedno od putovanja gde bi odbor, po mome mišljenju, trebalo da u skladu sa apelom za uštedu sredstava, da odbijemo ovo putovanje.
Da li ima neko ko želi da se uključi u diskusiju po ovoj tački? Izvolite, gospodine Stojadinović. Apsolutno podržavam principijelan stav da, mada smo se malo kasno, po mom mišljenju, setili da mere štednje treba i mi da uvedemo. Na prethodnim sednicama, ako se zapisnik samo pogleda, mi smo odobravali dosta putovanja. Nekad je obrazloženje bilo, kad se nešto odbija, da nije poziv parlamenta te zemlje, ali smo zato na sledećoj sednici po nekoliko takvih odbijali. Znači, nije aršin bio baš isti, ali i ne može se govoriti o nekom aršinu, ali je preko 90% stvari, malte ne 100% putovanja odobreno. Ako se ne varam, i pre nego što ste vi u ovom kapacitetu počeli da radite u odboru. Znači, slažem se, ali ne možemo ovako ad hoc, bez pripreme na jednoj sednici, ajmo sad ćemo da isečemo gospođu Čomić. Ja ne mislim da je to zbog toga što je ona opozicioni poslanik, ali neko bi mogao od medija da to tako protumači. Pa mislim da neka pravila ipak treba da uvedemo, da ne sečemo ovako na sednici, inače u principu sve akcije na štednji podržavam. Meni posebno smeta kada delegacija ima takav sastav da je manji broj poslanika od onih drugih koji opslužuju poslanike, znači tehnički stav, prevodioci i tako dalje. To su za mene nedopustive stvari. Ajmo, ako se slažete, predsednice, da i tu malo prištedimo kad dođu delegacije. Bio je London pre par nedelja, gde je više išlo sekretara, referenata i prevodilaca od poslanika. Čini mi se da je bilo 5+6. Znači, da ne dužim, imamo vrlo važne tačke. Podržavam apsolutno, ali molim da ipak, ne danas, nego da neka pravila uvedemo za dalji rad. Ovo ću danas vaš predlog podržati. Hvala, gospodine Stojadinoviću. Samo da kažem da što se tiče Gordane Čomić, mi smo upravo sada odobrili jedno njeno putovanje, tako da nikako ne možete da kažete da je neki lični stav u pitanju. Ne ja, nego neko će možda mediji. A što se Londona tiče, to je bilo putovanje koje nije finansirala Narodna skupština. Mi sada pričamo o putovanjima ad hoc koje finansira u potpunosti Narodna skupština. Sledeći govornik, Marija Obradović. Ja sam htela i zbog informisanja i javnosti, a i članove odbora samo da podsjetim koji su tu skorije kao i vi kolega, da smo ovaj zaključak doneli u maju 2013. godine i da on i nije novina, da se dosta putovanja već nije odobrilo, odnosno odobrilo u skladu sa ovim zaključkom. Konkretno i gospođa Čomić je upoznata sa tim, jer ona jeste neko ko je veoma aktivan u parlamentarnoj diplomatiji i daje značajan doprinos i mislim da neodobravanje ovog putovanja je u skladu sa tim zaključkom od pre 15-16 meseci, tako da tu nismo na nekom početku i na otvaranju nekih novih, tako da nema razloga da novinari ili javnost ovog trena budu iznenađeni tom našom odlukom. Dijana Vukomanović. Ne znam dakle da počnem, samo jedna mala, zato što sam komunicirala preko telefona, pa se izvinjam. Pomenuta je stalna delegacija pri parlamentnoj skupštini EPS-a u tom zaključku, jeste da ima prioritet. Dakle, mi se nalazimo u teškoj ekonomskoj krizi, ja stvarno, mi kao političari ne treba na taj način da uopšte smo u nedoumici, da je problem i sa budžetskim deficitom i sa svim, ali ja zaista molim da malo suzdržimo naše partijske reflekse i da reagujemo samo kad su članovi naše partije ili članovi, da li vladajuće koalicije ili opozicije u pitanju.
prosto treba da nađemo meru u svemu. Dakle, ja se slažem sa merama štednje koje su čak i u ranijem sazivu parlamenta, znači koje će biti u budućoj, u sadašnjosti, dogod traje ekonomska kriza. Isto tako, ja se uvek zalažem za to da važnost parlamentarne diplomatije bude podignuta na viši nivo, zato što je važno da se čuje naša reč na svim mogućim forumima. Prosto naš zadatak jeste da pošaljemo adekvatnu, autentičnu sliku o situaciji u Srbiji našim kolegama parlamentarcima. Napominjem da ono što važi za Evropski parlament važi i za Srpski parlament. Dakle, da su parlamentarci advokati naše zemlje ili uopšte u politici, da su članovi izvršne vlasti, brokeri i da se u stvari najvažnije odluke donose na samitima šefova, država ili vlada. To važi i za našu zemlju. Ali dakle, bitno je formirati agendu. Ali isto tako onda nemojte da na spoljnopolitičkom odboru dolazimo u situaciju da mi svako pojedino putovanje nekog vrednog, ambicioznog poslanika, da mi budemo krajnji arbitri. Ajte onda u okviru svake poslaničke grupe prosto da se dogovorimo o tome šta je za svaku poslaničku grupu jako važno. Sad dolazimo malo u nezgodnu situaciju povodom koleginice Čomić. Znači, ekonomski forum, sama reč kaže da je to možda neka diskusija, debata. Pa sad dolazimo u situaciju da štedimo tamo možda gde je malo teže to opravdati. Ali zaista molim da i sami poslanici zaista nađu meru u svojim putovanjima, da ne bismo dolazili u ovu situaciju da članovi spoljnopolitičkog odbora budu u nezahvalnoj ulozi tog krajnjeg arbitra, pa se naglasak stavlja skroz na pogrešnu logiku. Eto, mislim, to je više kao apel moj. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda? Branislav Blažić. Već vrlo kratko, da bi izbjegli tu opasnost da padamo u zamku nedostatka argumenata za i protiv nekog putovanja, interesa Skupštine, mogućnosti finansijski, sve ostalo što bi bili kriterijumi za procenu. Ja mislim da treba da formiramo jednu radnu grupu ovog odbora, tročlanu radnu grupu koja će nam pripremiti pred svaku sednicu, u toku sednice nas izvesti o tom predlogu, nekom zahtevu, sa potpunim objašnjenjem i argumentacijom i predlogom da bi mi onda mogli lakše da samo to izglasamo, prihvatimo ili odbijemo. Na taj način ćemo eto, doći do toga da možemo čak da analiziramo i ono šta se desilo u nekoj poseti, kakvi su efekti toga da ta radna grupa se bavi malo ozbiljnije tim kojeg putovanjima, pošto ima tu dosta i turističkih putovanja, ima tu dosta svega i svačega, a bilo bi daleko ozbiljnije da malo priđemo organizovanije tom problemu i da neki deo ovog odbora se bude bavio samo tim poslom. Hvala. Dijana Vukomanović. Evo, ovo će zaista sad biti replika. Ja vas molim da stvarno, ja ne znam na kom ste putovanju, kolega uvaženi, vi bili, ali zaista svoj politički autoritet ulažem u taj demanti da bilo koja skupštinska delegacija ide na turistička putovanja. I naravno, novinari su slobodni da pišu šta hoće. Malo pre je bilo pomenut put u London, koji je u stvari u partnerskoj saradnji sa Westminsterskom fondacijom za demokratiju, koja je naš partner, koja radi upravo na jačanju administrativnih nadzornih kapaciteta Skupštine. Znači, kako izgleda jedan običan dan na putu, to znači da sedite u nekoj konferencijskoj sali, sasvim vam je svejedno u kojoj zemlji i kom gradu sveta, od 9 do u proseku do 6 vi sedite i vi predstavljate tad parlament Srbije. Znači, tu ima vrlo malo prostora za bilo kakav turistički obilazak. Vaš radiju kretanja, ja to svedećem iz mojih putovanja, ja sam sigurna da će se i kolege s tim složiti, se kreće od hotelskog lobija do autobusa i odnosno od autobusa na neku svečanu večeru da biste uvažili zemlju domaćina. Znači, izraz turističko putovanje parlamentarca, člana parlamenta Srbije je nedopustiv. Zaista, mislim. Gospodin Blažić. Ja ne znam zašto svi našli uvređeni. Jednostavno, mislim da svi to mi jako dobro znamo kako je na tim putovanjima.
Ja uopšte nisam imao nameru da na neki način unizim značaj parlamentarne diplomatije, daleko od toga, ali mislim da ova zemlja ovog momenta ne može sebi da priušti tolika plaćanja za nešto što i efekat nije adekvatan onome što su njena ulaganja. Mi bi želeli sigurno da smo bogato društvo i da možemo da putujemo svi i da su potpune delegacije i od 7 članova i po 9 članova da ide, a ne da iskraćujemo na 2-3 člana ili da nam ekipe koje prate te poslanike budu veće nego sam broj poslanika koji tamo putuje. Prema tome ima tu mnogo toga što bi se moglo baš analizirati, lako je objašnjavati, lako je na neki način braniti nešto i u nekom vokabularu pokušati da se napravi ogroman značaj tih poseta ili ovako ili onako i teškog rada na tim putovanjima. To uopšte nije sporno i ne želim uopšte da ulazim u sad pojedinačno svaku analizu svakog putovanja. Ja sam dao konkretan predlog. Konkretan predlog je bio da mi formiramo jednu radnu grupu od 3 ili 5 članova ovog odbora koja će analizirati potrebu i značaj svakog putovanja u skladu sa mogućnostima skupštine, finansijskim mogućnostima, u skladu sa značajem tog putovanja i da na taj način dobijemo kasnije informacije o rezultatima tog putovanja, šta se to postiglo sa tim u nekoj bližoj ili daljoj budućnosti. To je jednostavno bio moj konkretan predlog, da želim da učestvujemo nekim sa drugim nekim tu raspravama. Hvala. Ja vezano za predlog za radnu grupu, ja bih samo da vas podsjetim da je po poslovniku odbor za spoljne poslove taj koji određuje da li daje saglasnost ili ne za neka putovanja, utvrđuje sastav delegacija i mislim da treba da se držimo poslovnika. Svaka od ovih inicijativa koja dođe, ja svaku od njih pročitam ozbiljno i razgovaram o tome šta je važno i šta ne. U skladu sa time sam smatrala da je ovo jedno od dva putovanja na današnjem dnevnom redu za koja ću da predložim da donesemo odluku da ih ne odobrimo. Mislim da Odbor za spoljne poslove ne treba da bude mesto gde će samo formalno da prolaze razne inicijative, a mi ćemo za sve od njih da glasamo da smo za i da ne ulazimo u suštinu tih putovanja i potrebe za njima. Dakle, mi jednostavno treba da kao odbor i sada i u buduće ozbiljno razmotrimo svako od putovanja i da vidimo da li smo za ili smo protiv. Znači, možda je ovo od kako sam ja predsedavajuća ovim odborom, prvo putovanje za koje ja predlažem da bude odbijeno, ali svakako neće biti poslednje. Rekla sam da je danas su dva za koja sam ja smatrala u razgovorima sa drugima takođe, da su to putovanja koja mogu da se odbiju, da neće biti nikakva politička šteta ako se odbiju, a u skladu sa time da je budžet Narodne skupštine Republike Srbije takav da mi ne možemo da odgovorimo na potrebe svih inicijativa koje stižu na ovaj odbor. Samo moment, imam utisak da se nismo baš razumjeli do kraja. Odbor će svakako odlučivati o tome, nije to sporno, neće odlučivati radna grupa. Radna grupa će samo pripremiti argumentaciju nekog predloga i dati svoje mišljenje. A da li će odbor to mišljenje usvojiti ili neće, čak ne mora ni daje radna grupa mišljenje. Odbor odlučuje o tome, samo neko treba da nam nešto malo pripremi, da ne dođemo na odbor i da nam se to onda kaže, e, znate šta sad zbog ovog ili ovoga, da je sve nešto umagli, ako sam bio jasan. Znači, odbor bi odlučivao u tom slučaju svakako, odbor se pita, ali jedan deo odbora da malo pripremi argumentaciju i kaže da to, evo, misle zbog ovoga, treba ili ne treba da se ide, ali ako se ne prihvata predlog, nije problem. Da li se još neko javlja za diskusiju? Dijana Vukomanović. Ja vas zaista molim da održimo još jedan krug konsultacija neformalnih između poslaničkih grupa na ove teme, zato što moramo da ustanovimo čvrste kriterijume. Ajde, barem da ustanovimo čvrste kriterijume, pa onda da imamo nešto što je koordinisano. Ovako, ad hoc reagovanje, predlozi što i nisu u skladu sa poslovnikom, koliko ja znam, odbor može da osnuje pododbor. Radna grupa treba da bude koordinisana između šefova različitih poslaničkih grupa, znači, ali zaista apelujem da mi kao narodni poslanici zaista
cenimo ono za što imamo mandat, a to je da reprezentujemo i narod, i našu državu, i Skupštinu Srbije, gde god da odemo, i da ne koristimo neke kolokvijalne izraze za izuzetno ozbiljan rad. Ja ne znam kako ko radi, ali zaista može na kraju jedan član delegacije uvek da vodi u evidenciji prisustva članova neke delegacije na različitim tim međunarodnim skupovima. Prema tome, ako ćemo baš biti detaljni, ajte onda da teramo mak na konac, ali zaista apelujem na uvaženog kolegu da ne koristi kolokvijalne izraze da bi tako prosto en general davao kvalifikacije ozbiljnog posla parlamentarne diplomatije. Ninoslav Stojadinović. Hvala, predsednice. Drago mi je, mada sam pomalo iznenađen, da je koleginica Vukomanović ako za kratko vreme ušla u sve tajne diplomatije. Vidim pre neki dan i u novinama izjavu oko plata naših diplomata, gde su totalno ovi novinari promašili, ne vašu izjavu, nego promašili oko plata, ali nije to sada tema, kolege iz ministarstva znaju. Apsolutno podržavam vaš stav, to je činjenica da ova putovanja nisu turistička. Da je rečeno studijska ili nešto drugo, to ima smisla, ali istine radi, bio sam i s one druge strane i s ove. Bio sam u Strasburu, član delegacije stalne, bio sam ambasador, sačekivao delegacije, nije sve to baš tako idealno, ima i onih koji su posvećeni, koji, kako vi kažete, od 9 do 5 učestvuju na sastancima, i oni koji više vole da obiđu centar. Naravno, naravno, tako da ja se ne ljutim što mi upadate u reč, ali to je dokaz da smo na istoj liniji. Znači, i ja sam, čini mi se, na početku diskutovao da ne sečemo preko kolena, da formiramo neke principe, neke šire konsultacije. Možda je ovo što kolega Blažić predlaže jedno od rešenja, da ta radna grupa vama spremi, ali očigledno ste vi obavili sve konsultacije za koje ste smatrali da je potrebno da obavite, ja ne znam, tako da ne znam, da ne shvati koleginica Vukomanović pogrešno, podržavam apsolutno. Ja ono, pohvalio sam da ste brzo u materiju ušli. Dijana Vukomanović, ja bih da završim ovu diskusiju, s obzirom da imamo dosta zaista tačaka na dnevnom redu, a tek smo počeli. Moj je predlog bio vrlo konkretan, znači, da održimo još jedan krug konsultacija o ovoj temi i na nivou šefova poslaničkih grupa, ako treba, pošto se, mislim, prosto takav je protokol u Skupštini, nikad nije odveć da se održe konsultacije. Pod B, da se držimo poslovnika, znači veoma je precizno formulisano koja se pod tela, radnih tela mogu formirati. I pod C, prosto da zaista svako govori iz svog ličnog iskustva, a ne mogu da ne odreagujem, to me politika ipak naučila. Dakle, bila sam najbolji student generacije na Fakultetu političkih nauka, a na odseku za međunarodnu politiku. Znači, i uvek svedočim zaista da smo pri svakom putovanju u inostranstvo zaista smo uvek javljali diplomatskim konzularnim predstavništvima, i negde je bilo i slučajeva da prosto neki naši predstavnici diplomatsko-konzularnih predstavništva nisu bili zainteresirani da se sretnu sa, ali to su zaista bili izuzeci. Znači, ima nas raznih, ali zaista en general ocene rada poslanika kad idu u skupštinskoj delegaciji u inostranstvu iz mog ličnog iskustva, a nadam se iz većine poslanika, su vrlo dobra. Hvala. Dakle, ja bih sada da pristupimo glasanju. Moj predlog je da ne usvojimo ovu inicijativu. Ko je za? Nije. Svi su.
Da. Ko je protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno odbili ovu inicijativu za putovanje. Sledeći je poziv za učešće na obaveštajno-bezbednostnom parlamentarnom forumu Washington SAD od 18. do 19. septembra. Poziv je upućen od strane predstavničkog doma Sjedinjenih američkih država. U vezi ove aktivnosti Odbor za spoljne poslove može da odredi jednog člana odbora koji bi učestvovao na ovom forumu. Takođe da u realizaciji ove aktivnosti bude uključen i Odbor za odbranu i unutrašnje poslove Narodne skupštine. S obzirom da je ovo jedno od putovanja gde sve troškove snosi Narodna skupština, ja predlažem takođe da odbijemo i ovu inicijativu. Da li se neko javlja za diskusiju? Stavljam na glasanje ovaj predlog i predlažem da ne usvojimo ovu, dakle da odbijamo učešće na ovoj sastanku. Ko je protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno odbili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa, poziv za učešće na 16. međunarodnoj konferenciji Globalne organizacije parlamenata za borbu protiv korupcije, GOPAK u Tunisu, 21. do 24. oktobra. Poziv je upućen GOPAK-u u Srbiju. U pozivu se navodi da bi bilo dobro da član GOPAK-a u Srbiji prisustuje konferenciji kao zvaničan delegat parlamenta. Troškove za člana GOPAK-a u Srbiji snosi UNDP i program Ujedinjenih nacija za razvoj. Odbor za spoljne poslove treba da da načelnu saglasnost da predsednik GOPAK-a u Srbiji iz redova članova odredi ko će prisustvovati ovoj konferenciji, s obzirom da još uvek nemamo predlog. Dakle, stavljam na glasanje ovu inicijativu. Ko je za? Da, GOPAK sam odredi, pošto oni su dobili. Jednoglasno smo usvojili ovaj predlog. Poseta delegacije parlamenta Kraljevine Danske Republici Srbiji 25. i 26. septembra 2014. godine. Danska desetočlana parlamentarna delegacija izrazila je želju da poseti Republiku Srbiju kao Narodnu skupštinu i da tom prilikom obavi razgovore sa članovima relevantnih odbora Narodne skupštine Republike Srbije, Odbora za odbranu i unutrašnje poslove, Odbora za spoljne poslove i Odbora za evropske integracije. Molim da se izjasnimo o ovoj inicijativi. Ko je za? Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća inicijativa je poziv za učešće narodnih poslanika u studijskoj poseti parlamentu Švajcarske od 14. do 19. septembra, Bern. Tema ove studijske posete jeste parlamentarna kontrola na javnim finansijama. Pored navedenog, predviđena je i razmena iskustava u praksi dva parlamenta, revizorske institucije, upravljanje finansijama. Predviđeno je da delegaciju čine potpredsednik Narodne skupštine i predsednik Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava, Veroljub Arsić, predsednik Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja, Zoran Babić, predsednici GOPAK-a Olgica Batić i članica GOPAK-a i poslaničke grupe prijateljstva sa Švajcarskom Dubravka Filipovski. U studijskoj posesti bi učestvovali generalni sekretar Jana Ljubičić i pomoćnik generalnog sekretara, rukovodilac sektora za opšte poslove Mirjana Nedeljković. Sve troškove ove studijske posete snosi UNDP. Da li se neko javlja za diskusiju? Stavljam na glasanje ovu inicijativu. Ko je za? Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Sledeća inicijativa je poziv za učešće narodnog poslanika Aleksandra Čotrića na 21. međunarodno duhovno-književnoj manifestaciji Dani preobraženja Srba u Rumuniji od 16. do 18. avgusta ove godine.
na relaciji Temišvar-Manastir-Bazijaš-Belobreška-Sokolovac. Organizator za ovu manifestaciju obezbeđuje smeštaj i hranu, putne troškove snosi Narodna skupština Republike Srbije. Molim da se izjasnimo ovoj inicijativi. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili. Jedan uzdržan i devet za. Sledeća tačka dnevnog reda su redovne aktivnosti stalnih delegacija. U skladu sa praksom aktivnosti stalnih delegacija odbor konstatuje i ovlašćuje šefove delegacija da iz redova članova stalnih delegacija odrede sastav delegacija koji će učestvovati u pomenutim aktivnostima. Treća tačka dnevnog reda, predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o saradnji između vlade Republike Srbije i vlade Crne Gore u kontekstu pristupanja Evropskoj uniji. Zamolila bih predstavnika Ministarstva spoljnih poslova, Kristinu Jovanović i Pavla Jankovića, da članovima odbora ukratko predstave osnovne karakteristike ovog sporazuma. Izvolite. Predamnom je mikrofon. Hvala lepo. Pred vama je nacrt zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Crne Gore u kontekstu pristupanja Evropskoj uniji. Dakle, ovaj zakon, to je nacrt zakona, je nešto što proističe iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koje je Republika Srbija potpisala i koji je stupio na snagu 1. septembra 2013. godine. Mi smo na osnovu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju dužni da u roku od 2 godine od njegovog stupanja na snagu sklopimo ovakvu vrstu sporazuma sa drugim državama, dakle na bilateralnoj osnovi, upravo radi podsticanja procesa evropske integracije kod nas. Sam sporazum je, kao što znate, potpisan u decembru prošle godine tokom posete gospodina Đukanovića Republici Srbiji. Umeđu vremenu, dakle, sam nacrt zakona je prošao kroz sve neophodne procedure koje su predviđene zakonom. Ukoliko dozvolite, znači, to je ono što je veoma važno za odlučivanje. Obrazloženje je pred vama, izjava o usklađenosti sa strateškim dokumentom vlade i izjava da li nacrt zakona predviđen godišnjim planom rada vlade, izjava o ostvarenoj saradnji, odnosno pribavljanju mišljenja od organa, organizacije i tela, izjava o usklađenosti propisa sa propisima Evropske unije i onda nakon toga slede neophodne mišljenja. Mišljenje Republičkog sekretarijata za zakonodavstvo, mišljenje Ministarstva financija, mišljenje Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, mišljenje Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, mišljenje Ministarstva rudarstva i energetike, mišljenje Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, mišljenje Ministarstva unutrašnjih poslova, mišljenje Kancelarije za evropske integracije, mišljenje Ministarstva odbrane i mišljenje Ministarstva pravde. Na ovaj način, skupljanjem svih neophodnih dokumenata, u suštini sam predlog nacrta je u potpunosti obrazložen i podržan neophodnim dokumentima. Želeo bih samo da napomenem iz sa tačke gledišta naravno institucije Narodne skupštine Republike Srbije, upravo ova vrsta sporazuma takođe i ovaj sporazum konkretno predviđa jačanje, to je podsticanje interparlamentarne saradnje u regionu, koju smatramo izuzetno važnom za proces evropskih integracija. Sa tačke gledišta naše kuće, sporazum predviđa jačanje dijaloga i saradnje između državnih organa nadležnih za poslove evropske integracije, odnosno upravo između dva ministarstva spoljnih poslova. Uz navedeno, rekao bih da je ovaj sporazum u potpunosti u duhu opredeljenja Republike Srbije za nastavak evropskih integracija i sam sporazum, ukoliko ste imali prilike da prođete kroz njega, upravo u svom članu 15 predviđa sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, predviđa upravo potpisivanje ovakvih sporazuma sa svim državama. Mi imamo čitav jedan pregled, naravno, država sa kojima su potpisani slični sporazumi. Ukoliko cenjene narodne poslanike to zanima, možemo naravno dostaviti ovaj spisak čisto zbog ažuriranja vaše dokumentacije. Na osnovu izloženog i na osnovu obrazloženja koje smo izneli, kao i svih pisanih dokumenta koji su priloženi uz nacrt, smatramo da nacrt zakona treba podržati. Hvala. Da li se neko javlja za reč? Otvaram diskusiju. Gospodin Ninoslav Stojadinović. Biću kratak. Ovo je uobičajena praksa i mi već imamo nešto slično potpisano i sa drugim zemljama iz regiona. Obično kad se ti suseti ministara održavaju prve posete na najvišem nivou,
vole zvaničnici da to ne bude samo rukovanje, nego da se nešto i stavi na papir i onda je najlakše obično to sa Bosnom i Hercegovinom, to isto prvi susret bivšeg već ministra Mrkića i Lagumđije bio i mislim da ne može ništa pomoći će sigurno, da ne kažem ono da kolega da škodi, sigurno može da bude od koristi, jer stvara neke pravnu regulativu da se ponešto od tih iskustava primeni, posebno što je Crna Gora na tom evropskom putu, nažalost, ali to je činjenica, nešto ispred nas i da bi neke iskustva mogli da koristimo, tako da će i moja poslanička grupa glasati za ovaj zakon kada dođe. Hvala gospodine Stojadinoviću. Da li još ima neko pitanja ili konstatacija vezano za ovaj zakon? Predlažem da odbor usvoji sledeći zaključak. Odbor za spoljne poslove predlaže Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o saradnji između vlade Republike Srbije i vlade Crne Gore u kontekstu pristupanja Evropskoj uniji. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog zakona. Predlažem da izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine bude predsednik odbora za spoljne poslove. Ko je za? Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Sledeća tačka dnevnog reda je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i Švajcarskog federalnog saveta o bavljanju plaćenim poslom članova porodice, članova diplomatskih misija, konzularnih predstavništava i stalnih misija pri međunarodnim organizacijama. Najpre bih zamolila predstavnika Ministarstva spoljnih poslova, Milenu Mitić, da članovima odbora ukratko predstavi osnovne karakteristike ovog sporazuma. Izvolite. Hvala za reč. Poštovana predsednice odbora, članovi odbora, narodni poslanici, Ministarstvo spoljnih poslova je uputilo ovaj nacrt zakona o potvrđivanju pomenutog sporazuma između Švajcarske i vlade Srbije o bavljanju plaćenim poslovima članova porodica domaćinstva, diplomatskih misija, konzularnih predstavništva i stalnih misija pri međunarodnim organizacijama. Uz nacrt zakona priloženo je obrazloženje, potrebne izjave, tri, takođe sva potrebna mišljenja između kojih Republičkog zakonodavstva, mišljenje Ministarstva finansija i Kancelarije za evropske integracije. U obrazloženju je navedeno da odnosi sa Švajcarskom su veoma dobri u usponu, naročito istaknuto konsekutivno predsedavanje OEBS-om koji daje neku novu političku dimenziju odnosima između Srbije i Švajcarske. Ova materija do sada nije bila pravno regulisana, inicijativa je potekla sa švajcarske strane. U poslednje vreme postoji taj neki trend u međunarodnim diplomatskim odnosima da se sve više zaključuje ovakva vrsta sporazuma radi olakšavanja života bračnim drugovima i zaštite porodice i Ministarstvo spoljnih poslova je nekih desetak sporazuma u poslednjih dve godine zaključilo. Sporazum je potpisan 24. aprila 2014. godine u Beogradu i uobičajenu proceduru predviđa za stupanje na snagu, tako da predlažem da se usvoji ovaj nacrt zakona i da se sporazum potvrdi. Hvala. Hvala. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Predlažem da odbor usvoji sledeći zaključak. Odbor za spoljne poslove predlaže Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i Švajcarskog federalnog saveta o bavljanju plaćenim poslom članova porodice, članova diplomatskih misija, konzularnih predstavništava i stalnih misija pri međunarodnim organizacijama. I za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine predlažem predsednika odbora za spoljne poslove. Ko je za? Da li ima neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Peta tačka dnevnog reda, razgovor sa novoimenovanim ambasadorom Republike Srbije u Švajcarskoj konfederaciji, dr. Snežanom Janković, pre stupanja na diplomatsku dužnost. Molim ambasadorku da u nekom vremenu od desetak minuta predstavi planirane aktivnosti na novoj dužnosti. Izvolite. Da, mnogo manje, 5 minuta. Zahvaljujem. Uvažavajući vaše vreme. Ja ću nastojati da budem što kraća, da ne bih oduzimala vaše cenjeno vreme.
Poštovana predsednice, poštovani članovi odbora, narodni poslanici, čast mi je što imam priliku da vam se danas obratim u svojstvu novoimenovanog ambasadora Republike Srbije u Švajcarskoj konfederaciji na rezidencijalnoj osnovi i u Kneževini Lihtenštajn na nerezidencijalnoj osnovi. S obzirom da ste dobili moju biografiju, smatram da nije nužno da se posebno predstavljam, ali ipak osjećam potrebu da kažem da sam u proteklih 17 godina rada u ministarstvu veliki deo tog vremena posvetila saradnji sa Azijom i Japanom, budući da sam po struci japanolog. Međutim, poslednje tri godine ja sam bila angažovana na poslovima koji podrazumevaju široko praćenje skoro svih segmenata funkcionisanja ministarstva u kabinetu državnog sekretara, kabinetu ministra i potom kao državni sekretar ministarstva. I sada sam posle dve službe u inostranstvu dobila priliku da prvi put predstavljam svoju zemlju u svojstvu ambasadora, što mi čini izuzetno veliku čast i predstavlja ogromnu odgovornost i učinit ću sve da opravdam poverenje koje mi je ukazano predlogom za moje postavljenje. O Švajcarskoj kao zemlji nema posebno potrebe govoriti, jer se radi o zemlji koja po mnogo čemu može da nam bude uzor, počevši od njene političke stabilnosti, efikasnosti i funkcionalnosti njenog državnog aparata, uspešnosti njene ekonomije i stepenu društvenog razvoja. Međutim, izlaganje o bilateralnim odnosima započela bih navođenjem podatka da je Švajcarska naš najveći bilateralni donator na nedavno održanoj donatorskoj konferenciji sa 5,9 miliona evra upućenih Srbiji i smatram da je to izuzetna ilustracija ne samo švajcarske solidarnosti, nego i bliskosti naših veza, a samim tim i potencijala da ih dalje učvršćujemo i granamo. Ukratko bih rekla šta će biti prioriteti rada naše ambasade u Bernu. Svakako će fokus naših aktivnosti biti na pokušaju da unapredimo ekonomsku saradnju i privučemo švajcarske investicije i isto tako da poboljšamo naš izvoz u Švajcarsku. Naravno, ne gajim iluzije da će to biti lako i izuzetno brzo, ali smatram da treba koristiti svaku priliku da švajcarskim poslovnim ljudima objasnimo kakvi su privredni potencijali i prednosti naše zemlje i isto tako šta smo sve preduzeli i šta nameravamo da preduzmemo u reformisanju naše privrede i odgovarajuće legislative i da samim tim poboljšamo investicioni ambijent. Radujem se što će dve prilike relativno skoro biti na raspolaganju za tako nešto, to je poseta predstavnika novoosnovane Srpsko-švajcarske privredne komore već početkom septembra Bernu, a potom na proleće iduće godine treba da se održi takođe u Švajcarskoj zasedanje Mešovitog komiteta za ekonomsku saradnju i ja se nadam da će te prilike biti jako dobro iskorišćene u ove svrhe. Inače, mi imamo 500 miliona evra vredne švajcarske investicije, ali još značajniji je podatak da postoje konkretne kompanije koje su dalje zainteresovane za ulaganje u našu zemlju. Pored interesa za ekonomsku saradnju ima još nekoliko elemenata koji naše odnose čine posebnim i Švajcarsku veoma značajnim bilateralnim partnerom za Srbiju, a to su saradnja u okviru OEBS-a, zatim naša dijaspora koja je tamo veoma brojna, ima skoro 200.000 državljana našeg porekla i to su sve elementi koji dodatno učvršćuju odnose između naših zemalja i koje treba koristiti u cilju njihovog unapređenja. U okviru političkog dijaloga rekla bih da postoji jedna tačka veoma važna oko koje se ne slažemo, to je činjenica da je Švajcarska među prvima priznala nezavisnost Kosova i Metohije. Međutim, s obzirom da Švajcarska ima kontingent od 202 vojnika na Kosovu i da ima 6 svojih predstavnika u Euleksu, mislim da i tu ima prostora i imamo interes da sa njima razvijamo dijalog, pre svega zahvaljujući činjenici da je Švajcarska svesna bezbednosne situacije na Kosovu i zalaže se za ostanak KFOR-a i činjenica da nam može puno pomoći u očuvanju naše kulturne baštine na Kosovu i Metohiji. Predsedavanje OEBS-om i saradnja u okviru tog konsekutivnog predsedavanja može na bilateralnom planu takođe još dodatno da nas bliži. Naravno, mehanizam OEBS-a je takav da se glavne stvari događaju u misijama Srbije i Švajcarske u Beču, ali ja se nadam da će i Bern biti jedan važan punkt u prenošenju informacija, poruka i prikupljanju dragocenih iskustava od švajcarskih kolega koja će nam poslužiti da se i mi što bolje pripremimo za predsedavanje koje preuzimamo iduće godine.
Posebno bih naglasila značaj parlamentarne diplomatije, između ostalog i zbog toga što u mom ličnom profesionalnom iskustvu imam potvrdu koliko je ovaj vid saradnje značajan i moćan i kakvi mogu da mu budu dometi. Raduje me činjenica da će grupa predstavnika Srpske skupštine boraviti u Švajcarskoj sredinom septembra. Takođe, danas je u poseti i potpredsednica Švajcarskog parlamenta u Srbiji. To je lep odraz jačanja saradnje. Posebno mi je drago što je osnovana grupa prijateljstva koja broji čak 36 članova u Narodnoj skupštini. Nemamo takvu grupu u Švajcarskoj, kažu da nije ni običaj, ali svakako ćemo nastojati da okupimo makar neformalno švajcarske parlamentarce koji žele bolje da nas upoznaju i da više sarađuju sa nama. Tako da se nadam da će te razmene biti što češće i da će nam puno koristiti u unapređenju i svih drugih oblika saradnje. U tezama sam naznačila kakvi su još interesi naših drugih ministarstava i institucija za saradnju sa Švajcarskom. Postoje gotovo u svakom segmentu, ne bih sada navodila sve pojedinačno da vam ne bih oduzimala vreme, ali bih na kraju još naglasila značaj naše dijaspore tamo. Mi, nažalost, nemamo, ne samo sa Švajcarskom, nego i sa mnogim drugim zemljama, precizan registar naših ljudi ni po njihovom poreklu, ni po obrazovanju, ni po mestu zaposlenja. Tako da mislim da treba uložiti jedan napor da se napravi takav registar, da bismo znali kakve su sve još veze moguće, da bismo ih na što bolji način iskoristili, prvenstveno između gradova ili opština iz kojih su ti ljudi potekli i onih u kojima sada u Švajcarskoj žive, a zatim i između naših zemalja, naravno i u privrednoj saradnji. Ja bih toliko o Švajcarskoj, još samo par reči o Lihtenštajnu, sa kojim, nažalost, nemamo razvijene bilateralne odnose. Oni se svode na svega nekoliko ad hoc inicijativa, naših nekoliko studenta studira na univerzitetu u Lihtenštajnu, no i ova zemlja je pokazala solidarnost jer je među prvima reagovala sa pomoći od 110.000 evra odmah nakon poplava u Srbiji. Tako da i tu, iako nemamo neku solidnu osnovu kao što imamo sa Švajcarskom, smatram da postoji prostor da u svakoj od oblasti makar koliko napravimo pomak i pokušamo da unapredimo saradnju. Ja bih vam se zahvalila na pažnji i spremna sam da odgovorim na vaše eventualna pitanja i da saslušam vaše komentare. Hvala. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Dijana Vukomanović. Evo, ja se javljam u svojstvu šefa stalne delegacije Skupštine Srbije pri parlamentarnoj skupštini OEBS-a, a također i zato što smo imali zadovoljstvo, to jest ja lično, upravo u tom svojstvu da razgovaram sa našom uvaženom gospođom ambasadorkom Janković i da razmenimo prosto naše iskustva i dakle da jedni drugima, da tako kažem, pomognemo da što bolje reprezentujemo zemlju. Ja sam sa zadovoljstvom čitala vaše teze, dakle, koje su sve obuhvatne. Mi uvek imamo tu običajnu praksu da saslušamo ovde na odboru našeg ambasadora, u ovom slučaju vas, uskoro i kolegu koji će predstavljati našu zemlju u Brazilu. I ja zaista apelujem na tu međuresorsku saradnju. Znači, ja sam izvestila o poseti mojoj nedavnoj našim kolegama parlamentarcima u Švajcarskoj skupštini, u Švajcarskom parlamentu. Izuzetno mi je zadovoljstvo bilo da se sretnem i sa predsednikom Švajcarskog parlamenta, Lustenbergerom, i da baš svedočimo tome koliko jeste važna parlamentarna diplomatija i koliko li jeste važna svaka naša delegacija kad ide u zvaničnu posetu zemlji, nekoj stranoj zemlji, se susretne sa našim diplomatama, jer zaista imamo različite iskustva i dobro da razmenjujemo te informacije koje će jedni drugima pomoći da što bolje obavljamo naše aktivnosti. Ja sam uverena da vaše iskustvo i, da tako kažem, i drugom na dalekom istoku će isto tako koristiti, jer uvek je diplomatija je multilateralna i zaista sva ta vrsta i životnih i profesionalnih iskustava doprinose. Dakle, ja volim da vidim da strane diplomate i strani političari zaista bivaju iznenađeni koliko su naši ljudi koji profesionalno rade u diplomatiji
i obrazovani i iskusni. Uvek naglašam da mi baštinimo tu globalnu svetsku diplomatiju, bivšu jugoslovensku, kad je zaista i pokrivala čitav svet. I zaista sam uverena da ćete vi odlično obavljati tu vašu diplomatsku aktivnost i zaista vas molim da jedni sa drugima sarađujemo i posle ću vam predati taj deklaraciju o namerama koju smo potpisali sa švajcarskim parlamentarcima, jer je upravo tu crno na belo, dakle ono što je jedan od kolega apelovao, da se ostavlja trag, pisani trag iz svih tih vrsta saradnje. Hvala vam i srećno. Hvala. Ninoslav Stojadinović. Hvala predsednice. Evo da kažem ja nekoliko reči, pošto je uobičajeno da diskutujem o svim kandidatima. Mislim da svi kandidati zaslužuju da se o njima kaže neka reč i uglavnom je to pozitivno, naravno. Drago mi je da se neka obećanja iz prethodne vlade, kad su u pitanju spoljni poslovi, realizuju. Naime, posle serije apointiranja penzionera na veoma važne pozicije ambasadora u svetu, evo imamo dva mlada kandidata, što je stvarno dokaz da mi imamo kadar u Ministarstvu spoljnih poslova i da su oni bili u stanju da u jednom veoma kratkom roku od 10 godina, nešto više, od tog najnižeg zvanja prvog sekretara, ne računajući ona početna zvanja, stvarno kroz biografiju se vidi šta su prošli, steknu dovoljno znanja i iskustva da predstavljaju našu zemlju i u ovako važnim zemljama u svetu. O Švajcarsku smo sve čuli, evo, kao da su dani Švajcarske jedna, druga, treća aktivnost OEPS, tako da mislim da je sve jasno, želim vam sve najbolje i samo bih možda na još jednu dimenziju ukazao. Skoro sam diskutovao na odboru za obrazovanje, uveli su neki član da, ne znam, kad uđemo u Evropsku uniju, za sve članice Evropske unije mogu da studiraju u našoj zemlji. Ne treba ispustiti iz vida da su Švajcarska, Lichtenstein, Norveška, Island ne baš članice Evropske unije, nego, da kažemo, ekonomskog onog dela, pa znači neke iskustva, neke paralele tu mogu da se iskoriste, koji bi nama bili značajni. Još jednom, sve najbolje i ne sumnjam da ćete opravdati poverenje. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite, gospođa Snežana Janković, izvolite. Ja bih samo da se zahvalim dr. Dijani Vukomanović i profesoru Ninoslavu Stojadinoviću na komentarima i na sugestijama i htela bih da iskoristim priliku da zamolim sve prisutne članove odbora da zaista ostanem u tesnoj saradnji, jer smatram da je ovaj vid diplomatije, i kažem iz ličnog iskustva mogu da posvedočim, zaista bitan. Što se ambasade u Bernu tiče, sve vaše sugestije i ideje su apsolutno dobrodošle i ja se nadam da ćemo imati uspešnu saradnju u narednom periodu. Hvala vam najlepše. Hvala, ja vama želim da se zahvalim na lepim rečima koje ste uputili poslanicima vezano za parlamentarnu diplomatiju i želim takođe u ime Odbora za spoljne poslove da vam želim puno sreće na vašoj novoj dužnosti. Sigurna sam da to svakako jeste prva vaša pozicija ambasadora u nekoj stranoj zemlji, ali svakako to je jedna od mnogih u budućnosti. Hvala vam najlepše. Dakle, prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. To je razgovor sa novoimenovanim ambasadorom Republike Srbije u Brazilu, Veljkom Lazićem, pre stupanja na diplomatsku dužnost. Sada ću i vas da zamolim da u roku u nekih 10 minuta predstavite vaš rad. Izvolite. Poštovana predsednice, uvaženi članovi odbora, narodni poslanici, najpre bih da vam se zahvalim što ste u ovako kratkom roku uvrstili ovu tačku dnevnog reda, imajući u vidu da bih na dužnost trebalo da stupim polovinu narednog meseca, zaista najsrdačnije vam se zahvaljujem. Bio bih takođe koncizan u skladu sa mojim tezama i kratko vas upoznao sa
ciljevima rada ovog DKP. Imate moju biografiju, videli ste, ne bih ulazio dublje, osim da, eto, kažem da sam od pripravnika prošao sva diplomatska zvanja i evo doživeo da, kako je rekao gospodin Stojadinović, mladca, eto, budem imenovan na ovako važnu dužnost i zaista mi je ogromna čast da predstavim Republiku Srbiju u Brazilu. Pored Brazila, ambasada u Braziliji pokriva još 5 zemalja na nerezidencijalnoj osnovi. To je Gvajana, Bolivija, Kolumbija, Ekvador i Bolivija. Tako da, to su sve onako, kako da kažem, ogroman kontinent, ogromna zemlja, već Brazil sam po sebi, tako da će to zaista biti zahtevno i pokrivati i ove zemlje koje su prilično udaljene, iako u istom regionu, ali to je realnost. Što se tiče Brazila, zaista moram da naglasim da je reč o zemlji koja je 7. ekonomija sveta, koja je poslednjih 10 godina imala neverovatan ekonomski rast, koji je prošle godine i ove beleži izvesnu stagnaciju ekonomskog rasta, ali u svakako i dalje pozitivan, oko 2,3%. Tako da u svakom slučaju to je zemlja u usponu i zahvaljujući svom ekonomskom razvoju postala je i od regionalnog faktora, da kažemo, sve više se profiliše kao globalni faktor na međunarodnoj sceni. Upravo zbog toga smatram da naša zemlja sa Brazilom treba da intenzivira bilateralne odnose i pre svega politički dijalog. Politički dijalog poslednjih godina se odvijao uglavnom kroz susrete naših najviših zvaničnika i visokih zvaničnika na marginama međunarodnih konferencija. Smatram da bi u narednom periodu da zaista ima prostora da dođe do realizacije poseta, naših poseta Brazilu, tako da vidjet ćemo, kažem, možda će već prva takva prilika biti inauguracija novog predsednika Brazila, s obzirom su izbori tamo predviđeni za 5. oktobar, tako da nakon toga su uvek ceremonije, tako da vidjet ćemo, to je možda već prva prilika za neku bilateralnu posetu, ali svakako i drugih i ostalih naših visokih zvaničnika, to bi bila u narednom periodu, da ne pričamo o olimpijadi koja nam sledi za 2 godine, gde će svakako velika naša, pre svega sportska delegacija, doći, to će biti jedan veliki izazov za samu ambasadu, s obzirom da se olimpijske igre održavaju u Riju, Brazilija je 1200 km udaljena, tako da verujem da će i tu saradnji na relaciji MSP, Olimpijski komitet ambasada, da ćemo uspeti logistički da, kažem, ispratimo sve događaje vezane za pripremu, za dolazak naše olimpijske delegacije i svakako državne delegacije koja će doći na otvaranje olimpijskih igara. Što se tiče, dakle, naših bilateralnih odnosa, zaista smatram da su oni dobri i da, kažemo, vlada jedno međusobno razumevanje. Svakako da treba istaći da Brazil ima, da kažemo, nije priznao jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije, tako da ja kažem, to je jedna ovako već tačka, polazna tačka koja učvršćuje naše odnose. Od zemalja koje pokriva ambasada u Braziliji na nerezidencijalnoj osnovi, dve su priznale jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, to su Gvajana i Kolumbija. Pozicija Brazila prema JPNK, da skratim, je važna, svakako je važna i za poziciju nekih drugih zemalja Južne i Latinske Amerike po tom pitanju. Koleginica je pomenula parlamentarnu diplomatiju, parlamentarnu saradnju, ja zaista očekujem sam da je geografska udaljenost velika, ali
već je pozitivna činjenica da postoji parlamentarna grupa prijateljstva sa Brazilom. Ja sam obavio razgovori sa predsednikom grupe prijateljstva ovde pre neki dan, juče zapravo tačno. Nadam se da ćemo moći u narednom periodu da razmišljamo. Moram da budem iskren, malo me obeshrabruju ovde. Međutim, verujem da će se naći prostora i da zaista ćemo moći u nekom dogledno vreme da organizujemo i taj vid saradnje, posetu našu tamo ili njihovo. Treba samo reći da i kod njih postoji u kongresu takođe grupa prijateljstva, s tim što, s obzirom su predviđeni izbori sada u oktobru, pretpostavljamo da će se onda i u novom sazivu parlamenta osnovati, da kažemo, grupa prijateljstva sa Srbijom. Jedan od glavnih prioriteta, mogu da kažem, ambasade će biti svakako ekonomska saradnja, koja je na, da kažemo, zaista niskom nivou, možemo reći slobodno, nezadovoljavajuća, imajući u vidu da je Brazil najveći naš spoljno-trgovinski partner u Latinskoj Americi, ta razmena iznosi oko 100 miliona, što je za takvu zemlju sa takvim potencijalima, sa sedmoj ekonomiji sveta, zaista, eto, da kažem, šteta i da postoji ogroman prostor za jačanje te saradnje. Zemlje koje pokriva ambasada u Braziliji na nerezidencijalnoj osnovi, tu je još situacija još znatno gore. Dakle, prostora ima. Ono gde vidim nakon opsežnih priprema ovde i razgovora u nadležnim resorima, smatram da bi vojno-ekonomska saradnja sa Brazilom mogla da bude ta kopča koja bi nam otvorila vrata. Upravo zbog toga je i Ministarstvo odbrane Republike Srbije donelo odluku da otvori vojno izaslanstvo u našoj ambasadi u Braziliji, dakle, bit će smešteni u našoj ambasadi. Vojni izaslanik je otišao, već stupio na dužnost, tako da u tom smislu, eto, to će biti jedno pojačanje, jer ambasada, sama ambasada je kadrovski, da kažemo, pored ambasadora, to je još jedan diplomata, tako da, eto, kažem, znači će nam dolazak vojnog izaslanika na ovom polju. Svakako, što se tiče ostalih segmenta privredne saradnje, svakako da bi bio prioritet privlačenje investicija. Imamo, da kažem, argumente zaista ubedljive. Činjenica da ta udaljenost jeste ozbiljan problem, da postoje drugi ograničavajući faktori vezano, da kažem, i za neke naše kapacitete, da ispratimo neke veće projekte u Brazilu, ali svakako da ono što je primetno da Brazil sve više investira u zemlje Evropske unije, pa bismo možda mogli tu da i mi se nađemo prostora da privučemo brazilske investitore. Svakako to, da kažemo, da nema iluzija da sad to može preko noći da se uradi, to je mukotrpan posao, posebno u ovakvoj kadrovskoj, logističkoj, da kažem, situaciji ambasade, ali svakako da će to biti fokus rada našeg DKP-a u Braziliji. I svakako za zemlje koje pokriva ambasada na nerezidencijalnoj osnovi, svakako da mi je ideja da preko naših počasnih konzula koje imamo u Brazilu, imamo pet, jedan od njih je i Dejan Petković, bivši fudbaler Zvezde i naravno koji je napravio veliku karijeru u Brazilu, gde je zaista institucija koja ima jake, vrlo razvijenu mrežu kontakata, a onda i sa ostalim našim počasnim konzulima u Boliviji, Ekvadoru i Kolumbiji, pre svega bazirati se na toj ekonomskoj saradnji i prvom redu vojno-ekonomskoj, jer čini mi se da tu bismo najpre mogli da ostvarimo neke pomake. Zahvaljujem se puno na izdvojenom vremenu, nadam se da nisam premašio limit od 10 minuta. Hvala vam puno i evo, otvoren sam za sve vaše sugestije. Hvala vam. Hvala. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Gospodin Stojadinović. Što kraće, da ne ponavljam, otprilike isto važi ono što sam, se tiče kadrovske politike, rekao za
koleginicu Snežanu Janković. Dobro da konačno mlađi ljudi krenu na ovako visoke pozicije, pozicije ambasadora, jer pored iskustva, znanja, tu treba i energije, nove, sveže krvi, tako da to stoji i to treba pohvaliti u svakom slučaju. Kada se radi o Brazilu, činjeni se da imate puno posla, tamo imaćete širok spektar, dosta toga ste naveli, pa i ta olimpijada koja je strašno složen posao što se organizacije tiče, dočeka i tako dalje, ali u trenutnom rasporedu snaga u svetu, BRICS sve više dobija na značaju i sad ova ukrajinska kriza, formiranje razvojne banke, znači tu vas, znači nemamo više samo dva pola, sad se jedan pol formira na drugom mestu, pomera se, to je sa pokretnim polovima, tako da geostrateški se sve to menja, vi to dobro znate, i ne samo ekonomska saradnja, kulturna, sve o čemu ste govorili, imaćete ozbiljne zadatke i na tom planu, tako da vam ja želim, ne sumnjam da ćete uspeti u tome, želim sve najbolje. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ne, ja mogu da se složim sa svim ovim što je rekao gospodin Stojadinović ovaj put i želim da vam u ime Odbora za spoljne poslove poželim puno sreće na novoj dužnosti i naravno mogu da izrazim nadu da će možda i doći do nekog susreta vezano za poslanike u Brazilu i naravno to zavisi i od finansijske situacije prvenstveno. Hvala vam. Možete i da idete, možete i da sedite, to prepuštamo vam od... Prelazimo na sedmu tačku dnevnog reda, to su izveštaji o realizovanim posetama. Otvaram diskusiju, da li ima pitanja vezano za izveštaje? Ako nema pitanja, stavljam na glasanje predlog da Odbor za spoljne poslove usvoji navedene izveštaje i da isti radi informisanja budu dostavljeni svim narodnim poslanicima Narodne skupštine. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je ovaj predlog jednoglasno usvojen. Osma tačka dnevnog reda, to su realizovani kontakti i zabeleške koje ste dobili u materijalu. To o tome se ne glasa, to samo konstatujemo. Deveta tačka, ostali realizovani kontakti za obeleške, takođe ovaj odbor to konstatuje. Deseta tačka dnevnog reda su poslaničke grupe prijateljstva. Dobili smo obaveštenje o dopuni u članstvu grupa prijateljstva i to za Austriju, Azerbejdžan, Bosnu i Hercegovinu, Veliku Britaniju, Republiku Irsku, Iran, Italiju, Venecuelu, Egipat, Izrael, Indoneziju, Irak, Južnoafričku republiku, Kanadu, Kubu, Makedoniju, Nemačku, Norvešku, Rusiju, SAD, Slovačku, Sloveniju, Tunis, Švajcarsku, Švedsku i Španiju, što ovom prilikom konstatujemo. Imamo inicijativu za formiranje poslaničke grupe prijateljstva sa Limbanom. Poslanička grupa SDA Sandžaka PDD podnela je inicijativu da se u Narodnoj skupštini formira nova poslanička grupa prijateljstva sa Libanom, što ovom prilikom konstatujemo. Za predsednika poslaničke grupe prijateljstva sa Libanom predložena je Sabina Dazdarević. Stavljam na glasanje predlog da se za predsednika poslaničke grupe prijateljstva sa Libanom izabere Sabina Dazdarević, ko je za? Da li ima neko protiv? Uzdržani? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Poslednja tačka dnevnog reda je razno. Da li se neko javlja po ovoj tački dnevnog reda? Ne, zaključujem 10. sednicu Odbora za spoljne poslove. Hvala svima.